Vlada Srbije usvojila je odluku o uvođenju uvoznih taksi od 15 dinara po litri mleka i 30 dinara po kilogramu gauda kačkavalja. Pokušavamo da stabilizujemo stanje sa tom odlukom kako bi zaustavili pad cena otkupnog mleka na tržištu i na taj način zaštitili srpskog proizvođača. To kaže ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković. Koja je otkupna cena mleka, koliko mleka i mlečnih proizvoda uvozimo i šta ova odluka donosi domaćim proizvođačima? To pita Milana Prostrana, agroekonomistu. On je moj gost u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Da, dobar dan. A uključit ćemo i Vukašina Baćina, predstavnika proizvođača mleka iz Banata. Dobro jutro, želim i vama. Da li se čujemo? Dobro jutro, čujemo se. I evo, Vukašine, prvo pitanje za vas. Nakon više sastanaka ministarke poljoprivrede sa predstavnicima proizvođača mleka, dogovoreno je da se uvedu ti prevelmani ili uvozne takse na mleko i na mlečne proizvode. Sve to kako bi se zaštitila domaća proizvodnja od prekomernog uvoza. Koliko mi mleka danas uvozimo? Pa vidite, tačno, ja ne mogu da vam kažem koliko mi mleka uvozimo danas, ali uvozili smo mnogo mleka jer su mlekare imale neograničenu dozvolu za uvoz. Posle naših sastanaka sa ministarkom poljoprivrede sada smo uspeli da dogovorimo da se koliko toliko iskontroliše taj uvoz i jednostavno da se uvede taksa na uvoz od 15 dinara po litri, da mlekare ne bi mogle to da zloupotrebljavaju i da obaraju cenu nama, proizvođačima mleka, kao što su počele da rade u poslednjih par meseci. Dobro, a da li domaći proizvođači mogu da podmire potrebe našeg tržišta? I ako ne mogu, koliko nam fali? Vidite ovako, domaći proizvođači mogu dobrim delom da podmire potrebe tržišta, a u nekim periodima godine, tamo kada su velike vrućine, jula i avgusta meseca, tada krave daju mnogo manje mleka, a onda postoji mogućnost da zafali malo mleka. Tako da taj uvoz treba prilagoditi tome da se uveze samo tada kada treba. Koliko košta danas mleko? Koliko je otkupna cena mleka? Koliko je pala u odnosu na period pre početka rata u Ukrajini? Evo sad ću da vam kažem. Cena mleka prošle godine u junu mesecu bila je 24 do 28 dinara po litri. Pa je ta cena krenula da raste i dostigla je do nekih 80 dinara po litri u decembru mesecu prošle godine. E sada je ta cena u padu i pala je na 56 do 75 dinara po litri. Zavisi od količine koji proizvođač koliko ima mleka i zavisi od mlekare. A ima i proizvođača u Banatu koji ima mlekoprodukt Zrenjanin, plaća mleko i ispod 50 dinara po litri. Pričamo o ceni bez premije. I dobro, a kako je moguće da danas kada sve poskupljuje da otkupna cena mleka pada? Pa moguće je zato što je bio taj uvoz nekontrolisan i mlekare su uvozile mleko koje je njih koštalo 65 dinara sa prevozom do mlekare. E sada, želim da pohvalim i da se zahvalim kako ministarki poljoprivrede, tako i predsedniku države i predsednici vlade na ovoj odluci da se uvede taksa na uvoz 15 dinara po litri mleka i 30 dinara po kilogramu sira. To je jako dobra stvar. Sada to mleko što su oni uvozili za 65 dinara više neće moći da uvezu bez 80 dinara, što znači da je tu zaštićen mali srpski proizvođač mleka, jer će moći da proda svoje mleko po ceni uvoznog mleka. Jednostavno, neće više moći mlekare da obaraju cenu mleka proizvođaču uz obrazloženje mi imamo uvozno mleko. Dobro, ostanite sa nama. Gospodine Prostran, kako se ovakvom odlukom štite domaći proizvođači? To je jedan instrument spoljnotrgovinski, odnosno ekonomski, koji se koristi, bar ja, dok sam se bavio tim pitanjima u vladi, već nazad poslednjih 40 ili 30 godina. Dakle, to je kada imate problem ugrožavanja domaće proizvodnje, onda se uglavnom ide na pored carine, uvođenje i dodatnih vancarinskih instrumenta, to je pre svega uvođenje posebnih taksi. Nekad su te takse bile fiksirane, kao što su sad, 15, odnosno 30 dinara na tvrde sireve. Mi smo nekada imali da to bude razlika između uvozne cene i domaće cene, pa je ta razlika nekad bio nivo. Međutim, taj instrument se nekad izigravao, jer su fakturisane uvozne cene bile uvek negde na nivou nižem i nije bilo te razlike. Sada ne ulazim u obrazloženje celog instrumentarijuma, ali ovo je jedna, ja bih rekao, palijativna, privremena mera. Ona ima ograničenje do juna meseca ove godine. Naravno, ovom merom će se na neki način zadovoljiti zahtevi koliko toliko primarnih poljoprivrednih proizvođača mleka.
time se neće rešiti problem, da kažemo, mlekarstva Srbije. Ono je već dugo u velikoj krizi. A dobro, je li onda sad ova mera, ako vas dobro razumijem, je li ovo iznuđena mera? Pa ona je na neki način i iznuđena mera. Ona je, ja bih rekao, mera spasa, a ne razvojna mera. Dakle, vi u ekonomskoj ili agrarnoj politici imate takozvane interventne i imate razvojne mere. Dakle, ovo nije razvojna mera, ona je samo, dakle, interventna mera koja treba pre svega da na neki način domaće proizvođače spasi od bankrota. Jer, znate, farmeri u EU, to oni znaju jako dobro, imaju izuzetno visoke subvencije. Čak i ta cena po kojoj je sad uvaženi moj Banaćanin rekao da po kojoj ceni se ona uvozi je, dakle, uz dobru zaradu tih zemalja koje takvo mleko prodaju, imajući vidjeti da oni imaju izuzetno visoke subvencije. Dakle, mi ne možemo biti nikada konkurentni, dakle, sa tim zemljama Europske unije. Dakle, na ovaj način ćemo, ajde da kažem, probati u ovom jednom vrlo specifičnom, dakle, vremenu kada je ceo svet u jednom haosu, kada vi nemate model koji da primenite, ali će na neki način, ajde da kažem, video sam bar reagovanje, zadovoljiti domaće proizvođače. Ali zadovoljiti do juna? Pa do juna meseca će mere ove varite. Imajući u vidu da mi imamo određene sporazume sa Evropskom unijom koji vam dozvoljavaju da u slučaju kada ograničavate, da kažem, nekim svojim merama promet, ali morate vremenski ograničiti. Znači, on ne smije ni biti duži od 6 meseci. E, dobro. Gospodine Baćini, šta sad kažete? Šta posle juna? Ako je ovo ograničeno do juna, znači nije rešen problem? Pa vidite ovako, ovo je bila jako teška situacija. Znači, ja opet kažem, hvala im na ovoj intervenciji. Premija za mleko je podignuta sa 10 na 15 dinara. Po muznom grlu dobili smo sa 25 na 30 hiljada dinara, što je jako dobro. Slažem se sa vama da je ovo trenutna mera, ali imamo sada vremena do tog 36. zajedničkim snagama sa Ministarstvom poljoprivrede, sa predsjednikom vlade, sa predsjednikom države, da iznađemo neko trajno rešenje. Znači, jednostavno moralo je biti ovo privremeno rešenje, da se zaustavi lobi interesnih grupa, da se ne uzimaju mleko ispod svake cene od proizvođača mleka, jer da se nastavi ovaj trend kako su počele te interesne grupe, otkupljivači da rade, za mesec dana više ne bi bilo krava u Srbiji. Svi ljudi bi dali krave na klanice i ostali bi bez svojih krava. I ovo je, da kažem, pohvalna i odlična reakcija države. Znači, slažem se, ovo je privremeno, ali imamo tih par meseci da napravimo trajno rešenje. A sada je ovo dobro što je trenutno ovako. E, dobro, ali je li imate već u neki plan da predložite? Kakvi će vam biti zahtevi kada budete sa resornom ministarkom, sa premijerkom, predstavnikom, s kim već budete razgovarali? Šta ćete vi tražiti? Kako vi vidite rešenje ovog problema? Vidite ovako, mi u petak imamo u 14 časova sastanak sa premijerkom, ministarkom, u vladi Republike Srbije. Mi ćemo tu tražiti da u roku par meseci država iznađe rešenje kako da odredi minimalnu otkupnu cenu mleka. Jednostavno, država može da poveća premije i na 30 dinara po litri, ali to ništa ne znači dok ne budemo imali minimalnu otkupnu cenu mleka. Jer koliko god da nam država daje subvencije i premije, mlekare toliko spuštaju cenu mleka. I taj novac koji država uputi poljoprivrednom proizvođaču završi na računu mlekara. Tako da u petak jedan od naših zahteva na sastanku 14 časova u vladi Republike Srbije biće da se odredi minimalna otkupna cena mleka, kao što su je odredila maksimalna prodajna cena goriva na benzinskim pumpama u Srbiji. Gospodine Prostranč, je li ovo dugotrajno rešenje? Pa znate kako, mi smo očigledno u jednoj specifičnoj ukupnoj situaciji da ja se ponekad, što kažem ovako, vratim u neka vremena kad smo sve, dakle, ove instrumente koje se sad predlažu, dakle, koristili i tada je rečeno da je to zastarelo, da je to period socijalističkog samoupravljenog sistema. Dakle, lično sam bavio se i garantovanim cenama i minimalnim otkupnim cenama. Dakle, očigledno da život menja, dakle, liberalna pravila. Dakle, liberalni kapitalizam je surov. Mi smo ušli u taj sistem. Međutim, očigledno da se u ovakvom vremenu moraju tražiti rešenja. Razvojna rešenja... Jesu li ova rešenja koja ste vi praktikovali pre 40 godina, jesu li ona održiva sad? Pa, znate kako je očigledno da se vraćamo i na instrumente spoljnotrgovinske razmene, znači uvođenje ovih mera kojima se, da kažem, ograniča uvoz,
traži se minimalne cene, dakle mi smo utvrđivali tada su bile garantovane ili proizvođačko-prodajne ili zaštitne cene. Sve smo mi to ukinuli da 2001. godine. E sada život očigledno traži da se neke od tih... I je li to urušavanje krenulo od 2001. godine? Pa ne, ne, mlečno govedarstvo je počelo se urušava još 90. godina. Dakle, mi smo sa 1.560.000 goveda, od čega je bilo oko 800.000 krava muzara, sveli mlečno govedarstvo na svega 200, po nekim podacima. Mi ćemo pravo stanje tek znati posle popisa poljoprivrede, koji će početi juna ove godine i završit će septembra. Ono će po meni biti poražavajuće. Prema tome, ono traži mnogo jednu radikalniju razvojnu operaciju. Znate, mi smo, evo i ovde u komšiluku vaše televizije je bio dakle jedan dobar reprocentar kojega više nema. Imali smo u Velikoj Plani izuzetno reprocentar koji je obezbeđivao kvalitetne, dakle, mlečne i tovne junice. Imali smo reprocentar u Temerinu koji se bavio mlečnim govedarstvom. Dakle, mi smo praktično mnogo toga što čini razvoj mlečnog govedarstva kao osnovu uništili. Danas je vreme da se hitno vratimo i tom rešenju. Što se tiče, dakle, mog jednog predloga, dakle, ja sam pored ovih mera, evo i za kolegu koji će imati razgovore tamo, dakle, već duže vremena predlažem da se hitno u ovim uslovima donese sistemski zakon o regresiranju cene troškova. Pazite, našim farmirima koji već su rečeni po kojoj ceni kupuju mlekare, njima su izuzetno visoki troškovi i njima verovatno ni cena od 80 dinara i 70 neće uskoro biti dovoljna. Dakle, oni imaju visoke cene od električne energije koja je poskupila, visoke cene od hrane, visoke cene ulaganja. Dakle, šta treba država više da subvencioniše? Dakle, bavio sam se i tim pitanjima. Dakle, postoje, ali mora da se donese sistemski zakon o regresiranju cene troškova. Znači, pored nekih drugih inputa, znači ovoga puta regresiranje cene inputa hrane za životinje. Dakle, to je danas najveći trošak očigledno. Dakle, to je za neka vremena koja će doći. Što se tiče ovo neka sada se analizira ova mera. Pa da, šta će za 6 meseci moći da se izanalizira ako se nešto 30 godina urušava? Moći će, kao što je i rekao uvaženi farmer ili predsjednik udruženja. Dakle, stočarstvo je biološka grana koja dugo traje, po mojim dubokim, ono propada više od 30 godina. Za obnovu bar na neki nivo koji će zadovoljiti do kraja domaće potrebe, koji će ekonomski zainteresovati proizvođače za tim proizvodnjom bave, treba će narednih najmanje 10 godina. Ali to podrazumeva i jedan drugi odnos razvojni, znači investicioni, kad je u pitanju država. Prema tome, ja želim da oni ovom merom reše trenutni problem i destimulišemo taj veliki uvoz, mada znamo da je uvoz došao u vreme kada mleka nije bilo dovoljno na tržištu, a kada ga nije čak moglo ni na tom tržištu evropskom naći. E, dobro, gospodine... Dakle, ovdje se, ja se samo plašim da će potrošač imati također problema, ono je do tog nivoa došlo, bar kad je u pitanju sada mleka. E, to sam sad hteo da pitam i gospodina Baćina. Šta konkretno ove mere za domaće proizvođače, dakle, ova odluka, šta ona znači, čuli smo delimično za vas, a šta znači i za nas? Koliko će da se podigne otkupna cena mleka, koliko će da poskupe proizvodi kada mi uđemo u prodavnicu i opet vas pitam, da li je ovo prava mera, rekli ste, za 6 meseci, ali za 6 meseci teško da može bilo šta da se promeni? Vidite ovako, ovo je dobra trenutna mera da premostimo dok dobijemo na vremenu da napravimo plan kako da se spasi mlečno govedarstvo. Što se tiče potrošača, mi ćemo isto u petak na sednici vlade predložiti da država uvede, znači da uvede marže koliko može trgovinski lanac da uzme maržu na litru mleka i koliko ima pravo prerađivač da naplati svoju zaradu. Jer pazite sad ovako, oni povuku mleko sa neke farme, da kažemo, za 55 dinara. Sa tog mleka koje je 4,2-4,3% mlečne masti, što bi rekli mi proizvođači, oberu ga i skinu ga na 2,8% mlečne masti i prodaju ga vama potrošačima.
Oni su već zaradili na tome i još plus to mleko koje su platili 55 dinara, oni prodaju za 180 dinara. Či jednostavno država mora sada da donese neku interventnu odluku da se odrede marže prerađivačima i trgovačkim lancima. I to je jedino rešenje da bude dobro i srpskom proizvođaču mleka, da bude dobro i potrošaču mleka i da potrošač u Srbiji kupuje mleko koje je proizvedeno u Srbiji, a ne mleko koje neke interesne grupe uvoze iz zemalja Evropske unije, jer tamo ne sme da se prodaje, a ovde samo lepe na njemu proizvedeno u Srbiji, moja kravica i tako dalje. A što ne sme tamo da se prodaje? Pa zato što je, kako je bila suša u Srbiji, tako je bila suša i u zemljama Evropske unije. Samim tim je nivo aflatoksina veći i pošto oni imaju manje dozvoljene granice aflatoksina nego Srbije, jednostavno to mleko tamo ne može da prođe tu kontrolu i izvoze ga za Srbiju. Znači mi smo uvozili mleko koje je imalo više... Da, a kod nas je to, a kod nas u Srbiji je to u skladu sa zakonom, zato što je kod nas veći nivo aflatoksina. Znači, naš organizam, naš želudac može pije otrovnije, jel? Ja mislim da ne može, ali tako stoji trenutno. Ali ga pijemo. Dobro, što se tiče tog pitanja, mi naravno nismo bili spremni da još uvek smanjimo taj procenat na 0,05%, nego i dalje držimo na duplo i većem procentu. Zato što smo imali problema sa aflatoksinom, pre svega kad je u pitanju kukuruz. Dakle, nama se zamera što to još uvek ne uradimo, ali to ćemo morati uraditi ako usklađujemo svoje propise sa propisima Evropske unije gde težimo. Dakle, puno je, dakle, po meni otvorenih ovde pitanja. Dakle, ovde su, što kažu sada, u pitanju i potrošači. Naravno, primarni proizvođači su ovde najključniji. A mlekare su u situaciji, znate, mi smo srušili ceo sistem mlečnog govedarstva i naravno mlekarstva raspadom velikih sistema koji su imali potpuno drugačiju filozofiju poslovanja. Danas je po onoj narodnoj svaka vaška obaška. To ne može dugo da funkcioniše. Dok ne budu naši farmeri, dakle, mogli kao što se to želi prekopirati iz Europske unije da budu i vlasnici mlekara, bit će ovih stalno problema. Da, ali razumete vi sad, svi koji nas gledaju, da oni kažu, em plaćamo skupo, em plaćamo sa većom dozom aflatoksina, ajde da ne koristim tu reč, da pijemo manje kvalitetnom, a više... Pa sigurno treba koristiti taj, neću reći, blaži termin. Prvo, mi pijemo mleko zdravstveno ispravno. To je drugo, znači nemoj da se ne stekne utisak. Pa dobro, ajde objasnite mi sad kako znači zdravstveno ispravno, ima više aflatoksina nego što ima u Evropskoj. To je potpuno poseban problem vezan uz usklađivanje naših propisa, dakle to je naš problem. Nije problem Evropske unije. Ja to sve razumem. Ne, oni ga naravno probaju u skladu sa našim propisima. Prema tome, niko nije tu kriv, nego pre svega državni organi. Oni moraju da odgovore zašto mi još uvek držimo na tom visokom nivou procenat aflatoksina kad je u pitanju kukuruz, odnosno kad je u pitanju mleko. To ja ne bih ulazio u tom, bez obzira što imam o tome svoje mišljenje, ali neću se baviti onim zašto nisam stručan. Da, ali propis je propis, zdravlje je zdravlje. Pa ne, ne ugrožava to zdravlje čoveka, tako da ne treba niko da se plaši što je malo veći sadržaj aflatoksina. Ako ne ugrožava što ga oni držaju tako nisko. Bazde, vi imate u Evropskoj uniji, ja to pisao sam i za Srpsku akademiju nauka, imate sistem perfidnih sistema vancarinske zaštite. Dakle, da bi se, što kažu, farmeri ili ljudi koji se u Evropskoj uniji i u drugim zemljama sveta zaštitili, oni izmišljaju pored carina i vancarinskih mera i mnoge druge sisteme. I ovo je 0,05% i to je jedan od sistema vancarinske zaštite da bi zaštitili, dakle, da bi se zaštitili od većeg uvoza iz trećih zemalja. Znate, vi imate, sad ću reći taj podatak, prema izveštaju generalnog sekretara Svetske trgovinske organizacije, vrednost tih svih mera zemalja Svetske trgovinske organizacije, znači raznih ograničenja, od koje kad se vrednuju i čak taj 0,05%, naravno tu su i drugi sistemi, kvote i tako dalje, iznosi negde godišnje između 750 i 800 milijardi dolara. Dakle, vrednost tih, a svi su se zakleli kad su ušli u Svetsku trgovinsku organizaciju da će biti slobodno tržište, liberalno tržište, znači zakoni... A vidite kako oni štite, a mi... Pa i mi, evo, i sad se i mi štitimo. Preko, dakle, ovoga sistema, mada smo, nažalost, učestvovao sam i lično u vremenu kad smo sa Evropskom unijom dogovarali tu takozvanu carinsku liberalizaciju, E, dobro, kako će sad naša vlada pred Evropskom komisijom da obrazloži ovo? Pa, evo, prvo, rekao sam negde i u uvodu da po sporazumu
sve sa Europskom unijom, kada vam je ugrožena neka od proizvodnji, imate pravo da u određenom vremenskom periodu, ne dužem od 6 meseci, da uvodite mere kojima se na neki način ograničava taj promet roba iz Europske unije. Dakle, ovoga puta je na bazi uvedenih posebnih taksi od 15, odnosno 30 dinara, vi na neki način destimulišete i na neki način ograničavate prisustvo mleka iz zemalja Europske unije, što oni mogu da vam posle 6 meseci ozbiljno zamere i da vam naravno uzvrate, što neće biti dobro svakako za naše, pre svega, proizvođače i ukupnu ekonomiju. Znate, u ovom vremenu su malo svi tolerantni, jer je svetska globalna kriza, gde je energija i hrana su isplivale na prvo mesto. Dakle, danas je hrana žigosana, nažalost, kad moram da kažem, kao, da kažem, sektor koji produkuje veliku inflaciju. I svi se snalaze kako znaju i umeju, tako da ovo pitanje će biti, ja mislim, tolerisano i sa tog stanovišta da se u ovim uslovima globalnim spašava ekonomija. Ali ono što me još interesuje kada pričamo o tom kvalitetu hrane koju mi ovde jedemo, da li je tačno to što tvrde proizvođači da je za kilogram kačkavalja potrebno 6 evra, jer je litar mleka u Evropi oko 58 eurocenti, a oni ga ovde prodaju po 3,5 i 4 evra i taj kačkavalj, kako kažu, ima svoje vreme trajanja, logično, i žele da ga se oslobode. Isto tako i sir Gouda žele da ga se oslobode van evropskog tržišta, pa je sada naše zatrpano tim proizvodima. Znate, ništa to nije novo. U moje vreme i pre 40 godina smo mi vodili rat sa Evropskom unijom. Oni su imali, dakle, razvijeno stočarstvo, imali smo ogromne viškove maslaca i mi smo takođe u to vreme uvodili isto ove takse ili, kako bi se narodski reklo, prelemane. Dakle, Evropska unija ima kao naš osnovni ili glavni partner izuzetno razvijeno stočarstvo. Oni ukupno svoju poljoprivredu kroz stočarstvo realizuju sa 70% do 80%. A mi kroz stočarstvo realizujemo ukupnu poljoprivredu samo sa oko 28%. Dakle, oni imaju velike viškove, stimulišu tu proizvodnju. Oni ga sad pokušavaju kroz razne mere čak i da smanje zbog emitovanja ugljen dioksida, pa Holanđani i drugi pokušavaju da to govedarstvo pogotovo smanje. Sutra će verovatno da se bave i svinjarstvom. Danas svega toga ima čudnih stvari koje mi ne razumemo, koji se bavimo i agronom ekonomijom i biologijom. Ja lično sam prvo bio stočar, ja jako dobro znam šta je stočarstvo, pa sam se kasnije opredelio za ekonomiju agronu. Jako znam šta je mlečno grlo, šta su mlečne rase, šta su tovne rase. Obišao sam ceo svet, od Teksasa do, ne znam, Francuske i tako dalje. Dakle, to je osetljiv sektor, njega treba bolje razumeti. A na vaše pitanje, svakako, naši zakoni, pre svega i veterinarska inspekcija, moraju da kontrolišu tu zdravstvenu ispravnost. Na tome ne jedemo mi i što se uvozi ništa što je zatrovano. Tu su rokovi možda nekada kraći ili isteka rokova, ali ćemo mi imati probleme uvek dokle god budemo želeli da idemo prema Evropskoj uniji. Imaćemo uvek problema sa tim viškovima iz tih zemalja. Morat ćemo da tolerišemo više, verovatno, to slobodno tržište. Mi se sad, opet da ponovim, pravdamo zbog ukupne globalne svetske krize, pa možemo... A jel bi morali više da tolerišemo to tržište ako bi im ušli spremnije na to tržište? Pa mi moramo da se bavimo. Ja se inače lično bavim i u nauci konkurentnost u poljoprivrede Srbije u uslovima neoliberalnog kapitalizma. Znači, upravo ono što je danas osetljivo. Dakle, mi dok ne rešimo nekih 10 kritičnih tačaka, mi sad nemamo vremena o tome da govorimo. Dakle, jedno od tih 10 kritičnih tačaka je naravno pre svega stočarstvo, koje ne samo što je problem proizvođačima... Koliko treba da povećamo sada grla, krava, muzara, kako god da se to kaže, vi me slobodno ispravite, da bi smo bili na tom nivou? Pa ja sam rekao da bez narednih 10 godina mi nećemo moći na zelene grane sa mlečnim govedarstvom, pogotovo ukoliko želimo da nam, ili želimo da težimo višem standardu, većoj potrošnji. Znači, mi imamo vrlo skromnu potrošnju mleka, imamo vrlo skromnu potrošnju mesa. Mi još uvek nismo dostigli u potrošnji mesa nivo iz 90. godina, kad smo trošili 65 kilograma. Danas jedva dostižemo do 50. Dakle, ako želimo da sve to dignemo gore, mi ćemo imati velike potrebe još uvek za hranom. Mi smo agrarna zemlja. Dakle, na ovom pitanju treba da sedne nauka i struka
I evo, proizvođači su tu koji su po meni dosta dobri korektori i pokušavaju da, znate, ministre na neki način nagovore ili ih ubede u našu stvarnost. Dakle, bolje bi bilo da se formira jedan dobar tim i da se to dugoročno rešava. A ovo je mera koja je došla iznuđena. Vidim da neki nisu zadovoljni, većina jeste zadovoljna. Mnogi traže da se taj nivo poveća, da je trebao biti mnogo viši. Znači, umjesto 15-20, umjesto 30, da to bude i 50-60 dinara. Dakle, da napravimo malo ozbiljniji rez. Ali onda bi prešli verovatno u zonu fiskalne politike. Prema tome, ako su proizvođači primarni zadovoljni, ako misle da će se rešavati ovo pitanje, bar u narednih 6 meseci, ja bih bio iznutno zadovoljan da bar to stočarstvo Srbije sa današnje crvene linije poče da kreće malo da naviše. Da malo ide... Da malo naviše gore. Inače, mi smo još 2012. skrenuli pažnju, obzirom da sam jedan od recenzenata studija posle popisa 2012. godine rekli da je u krizi, ali nije ništa urađeno, ono i dalje pada. Evo, imamo i podatak da je u prošle godini za godinu dana palo još 6,6%. Da. I evo, kad smo pominjali sad meso, recite mi, vlada je ukinula ograničenje cene mesa. Da li će ga biti dovoljno na tržištu i po kojim cenama će rasti još? Pa mesa će biti. Nažalost, i tu smo u jednom ozbiljnom problemu velikog uvoza mesa, pogotovo kad je u pitanju svinjsko meso. Mi smo pre 2 godine imali svinjsko meso kao na prvom mjestu bilo u rangu našeg spoljnotrgovinskog uvoza. Što se, ja sam negde malo karikirao i rekao sam da se Miloš Obrenović obrće u grobu, jer je on još u njegovo vreme izvozio svinje. Naravno, u zemlje sadašnje Evropske unije, a mi danas uvozimo, dakle, uvozimo prasad. Dakle, tu su posebni problemi, ali na vaše pitanje konkretno, dakle, nije problem sa mesom. Prvo, meso je dostiglo visok nivo cene. Potrošači su ti koji su kočničari daljeg, ja bih rekao, rasta cena mesu, jer jednostavno kupovna moć je na tom nivou da danas veliki deo potrošača kupuje meso umjesto kilograma, pola, odnosno kupuje već na grame, što svakako nije dobro, pre svega za zdravlje ove nacije i za viši nivo standarda, ali mislim da sad trenutno nije problem. Prvo što je deo mesa je svinjokoljima još uvek u zamrzivačima i u frižideru, odnosno nema pritisaka na tržište. Videli smo da ga ima i po ovim... Dobro, ćemo osetiti kad se te zalihe od svinjokolja potroše, hoćemo... Kad bi mogli da osetimo? U aprilu, maju? Pa ne verujem da ćemo mi imati veliki problema kad je u pitanju potrošnja i snabdevenost tržišta. Na kraju krajeva i tu je država napravila jedan iskorak koji opet nije veliko za baš pohvalu, ali je dozvolio uvoz prasadi. Uvoz, naravno, svinjsko meso i dalje traje. Verovatno bi tu jednom merom, od jednom ozbiljnijem, dakle, propisivanju posebne takse i na ovu vrstu proizvoda trebalo na neki način malo destimulisati taj uvoz i pomoći domaćim proizvođačima svinja, obzirom da tu traje ciklus kraće i da se svinjarstvo može malo brže obnoviti. Ali mlečno govedarstvo, ne. Ko poznaje biologiju, ono ne može za duže vreme da dođe na grane koje bar su da zadovolje domaću potrebu. Hvala vam. Hvala na ovom razgovoru.